Za drugar Miki Đurčić se nakon burnog perioda povukao iz medija. Sada uživa u porodičnom životu sa suprugom Angelinom, čeka drugo dete, a kako je ispričao za medije, bebe će se roditi i pre zakazanog termina. Uskoro treba supruga da mi se porodi i to će morati 2 nedelje ranije jer je Anastasija velika i napredna. Sve se vrti oko toga. Pripremamo se, Dunja jedva čeka da se rodi. Moja svakodnevica je sada drugačija. Obaveza mi je da do danas skuvam ručak, spremim večeru ako treba. Supruga to ne može jer je beba velika. I inače je žena trudna. Dunja i ja sređujemo kuću i ako ona razbaca po nekoliko puta sve što ja složim. Imam kokoškice pa one budu sa njima. Pričuvam dete s obzirom na to da supruga mora da odmara. Gledamo TV projekte, polako učimo i pesmice, uglavnom imam obaveze oko deteta i supruge. Priča Miki Đurčić i otkriva šta misli o realitiju zadruga u kojem je učestvovao nekoliko puta. Realiti je nezgodna stvar, dosta različitih ljudi dođe i do ružnih reči, čovjek se iznervira i pukne. Teško je to psihološka igra kada si privatno okružen normalnim ljudima, moraš i ti biti normalan. Ne bih bilo normalno da čovjek privatno dolazi u situacije kao u reality, onda bi morao da se zapita šta je sa njim, govori Đuričić i usput otkriva da li će ući u novu sezonu realitija od septembra. Ne znam da li više imam živaca za reality, međutim nikad ne reci nikad. Supruci ću biti potreban par meseci nakon što se porodi. Pre bih sebe video iza kamere, iako još nisam dobio poziv zvanični. Nisu godine u pitanju, nego je pitanje da li sam spreman na to. Nisam siguran. Rekao sam 100 puta nikad, pa sam ponovo ušao. Za sada ne, ali za kasnije ćemo videti, rekao je Miki Đuričić za Blic.